U Zlatiborskoj ulici u naselju Đeram u toku je zamena vodovodne mreže. Ova investicija je u redovnom godišnjem planu javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. 180 metara je dužina ulica, a mreža koju ćemo mi zameniti sigurno će biti negde oko 300 metara. Treba uraditi i priključne vodove, prelaze, znači što se nas tiče dužina mreže je 300 metara, a ne 180 koliko je dužina ulice. Vrednost ovog posla je negde oko 2 miliona dinara. Jedna od ulice koja je predviđena za asfaltiranje, posle ovih naših radova svakako ide potpuno uređenje ove ulice. Pored zamene vodovodne mreže, kontinuirano se radi i na izgradnji kanalizacione. U selu Berilovac radovi idu dosta dobro, imali smo jedan zastoj zbog prolaza ispod kanala, znači moralo je da se napravi sifon, jedan malo zahtevniji posao, ali svakako tamo nastavljamo. Ono što je dobro, tamo je izvanredan odziv stanovništva kada su u pitanju priključci. Mislim da imamo do sada negde 67 ugovora ili priključaka urađenih. Nastavit ćemo i tamo, kažem, da radimo. Ono što je malo u većem zastoju, to je kanalizacija u velikom selu. Naime, na našu inicijativu iz vodovoda tražili smo promenu projektne dokumentacije, sada na novo moramo da pravimo papire da bi izbjegli kopanje na dubini od preko 6,5 metara, što jeste rizik i jeste veliki problem. Našli smo drugu trasu, ali kažem i tamo će se nastaviti posao. Radovi se nastavljaju do kraja građevinske sezone i na drugim lokacijama. Treća ekipa javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija trenutno je angažovana na zameni vodovodne mreže u ulici Ciklama. Ukoliko ih vremenski uslovi ne budu sputavali, predstoji im i zamena mreže u ulici Karanfila i dva sokaka u selima Sopot i Gnjilan.